kaldı. Neki buk var. Başım oldu. Kaç atı bu? Gel, ne gel. Başım, başım. Kako ide na mapa? Ne mislim mapa. Ja mislim da ne ono neko drveće bilo. Ova je naša? Da, da, da. Ne znam ništa. Čekaj. Ja imaš mi onaj mail? Dobro, dobro. Ti Medina možeš njima poslati u jednu sliku. Pa da.